Zdravo ljudi, ovdje je Extreme Boy. Sada igramo Rocket League, kao što vidite. Ok, sada vidimo kako... Ok, to sam mi ljubičan. Ok, trči za loptom. Što ovo loše igram. Snog ovo nisam igrao pa sam sve novi u ovome. Kao što vidite upravo idem ovdje. Idemo boost i udara! Udara! O da! Boomer sada brani. Nitro! Čiper! Ti Čiperu moraš ovo. To! Ajde i požuri! To brzo! Ćemo izgubiti! Ide! Ne! Sad me odleteo! Stik! Štapić je nam je dao. A ja od Čiperu ništa nisi dobar. Ja. Moj mi drugi put da su dali pojem. Može skočiti ovdje. Čipere, ajde brani! Du! Pokušam se za ovaj brand što više mogu svoju titulu. Ovaj Stix i Boomer uvek zabrljaju me. Gdje je Nitro? Jo! Okej, skočit ću! Okej, sada sam ovo potopio. I Nitro! Možete u ovoga jako. Kao što vidite. Ajde, Čipere, ajde. Ajde od daleka i ono brže mogu da stignem do njih. Nitro! Ja! Da zatvorimo ovaj slučaj. Tätä luottoa on huutella tätä. Šta? Jao. Moram kada mi stvari pobegnu. Loptu na... Ne! Daj sada! Stiksa, vraćaj se! Skoči odmah! Majku mila sam u ovome loš jako. 1 minute remaining, ajde. Udarac!
najbolji. O da, o da. Ok, 3, 2, 1. Pokoj speed boost. I kreni. Sve snage. Ne pristižem. Ko? Ja. Idem probati ovaj ekstra boost. Vidimo mame. Mamuti su pobedili, mamuti. Ja, majko mila. Okej. Krenimo, majska bri. Redan je čip. Černi, okej. Idemo opet. Vidite, ovo mi je prvi put da igram, kao što vidite, ovo prva epizoda, pa sam na sve novi. Ako sam došla ovdje, nikad nisam igrao. Ja sam Week i ovaj Majska Bri i Guardian. I napred! Sve snage! Tu! Prstač! Kevin. Kod mene. Kevine, pravi! Došao! Ajde, čipere! Možeš ti to! Skači! Skači kao nikad u životu! Mak ti to jasno! Nećeš nas pobediti tako lako! Gavina, što je skočio iznad mene. Još brzim Gavina. Gledamo da se misli također protiv njihovog šasta. Ne patim ništa. Cool. Možda to mu jako pomoći. Ten, nećeš uspjeti! Što te mrzim! Boost. Tu, koja je prilika? Tu!
majko mila, opte mi ide svuda. Čiper, to bravo Čipere, Kelvine, Kelvine, haja! Det är kamera det spelar. Och det är kamera det laptop. Kjede! Kom je vas, skočit ću sa zida ko mi treba. Ajde Čipere, udaraj. Možeš ti to, nisi slabičko. Bravo, više si uradio Čipere. Bravo, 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 bravo. Bus. Stignem Gervina. Da ga udarim! Ho! Te malo. Te naješ. Okej. Ja, majko, ja sam besan sada. Ja. I to bi bilo to za sada. Za kraj ćemo možda snimiti novu epizodu ove igrice. Vidimo se. Like, share i subscribe i čau!